O, da skidamo ja, se svi i nema za nama. Ajde, skidajte se svi pa nek nas kazne. Ja ću sabotirati ovaj zatak. Ja se vratim. Ja neću drugi dio. Ja, ja mogu iz prednje da uradim ovaj zadatak. Neće biti. Ja više ne učestvujem. Evo da znate svi kurac. Zadatka neće biti. Vidite, čao. Ćao! Murija! Evo sad vidite, ne budete pare da... Daj ovoliko policajaca, ima ne znate koji ukrao jedan postrani budžet! Ovoliko policajaca, ima ne znate da otkrijete koji ukrao budžet ustrani od 2000 dinara! Dajte, ljudi, ne zajebavajte! Ajmo, policija na posao! Policija na posao! Nećete dobiti nijedan, meni budžet ne treba, ja imam... Ne, ja, ovo su moje pare koje sam imao. Nemaš, brate. Nemaš, kao. Sandra! Sandra! Pa ne. Realda, Sandra!